Oradan. Poštovana direktorko, profesori, učenici i gosti, dobrodošli na svečanu dodelu diploma za generaciju 2020-2024. Prvenstveno bih želeo svima da se zahvalim što ste došli da uveličamo samu dodelu. Veoma mi je drago što vas sve vidim na okupu zajedno, ali ujedno mi je i žao što su nam školski dani odbrojeni. Ali nismo ovde zbog tugovanja. Okupili smo se danas ovde da bismo načinili jedan veliki korak u našim životima. Čestitam svima na uspešnom obrazovanju, zalaganju i uspesima proteklih godina. Kao đak ove škole izuzetno mi je drago što sam odabrao i završio gimnaziju u Kosovskoj Mitrovici, iz koje je izašlo mnoštvo uspešnih i dobrih ljudi. Upoznao sam dosta novih prijatelja, sa nekima se još više zbližio, a što je najbitnije, stekao neko osnovno znanje i temelj za dalje školovanje. To ne bi bilo moguće bez naših divnih profesora koji su nam učinili ove 4 godine zaista nestvarni. Zahvalni smo im na trudu i zalaganju za njihove predmete, a Boga mi na dobrim živcima. Šalim se, naravno. Našim profesorima je ovo jedna od brojnih generacija koje su do sad ispratili, a daće Bog, bit će ih sve više. U mnogima se i dan danas prepričavaju razne priče škole, ponosno uspesima ili šaljivo nasmejano o mnogobrojnim dogodopštinama. Dosta naših gimnazijalaca se danas pokazalo u sferi sporta, prirodnih nauka, umetnosti, pa čak i glume. Motivisani i voljni za rad i uspeh, kao i u školskim danima. Naša generacija danas poslednji put izlazi na školska vrata. Pamtit ćemo sve školske trenutke i uspehe i njih prepričavati do kraja života. Gimnazija nas je spojila, združila, naučila i vaspitala svemu što će nam sutra trebati i na čemu smo beskrajno zahvalni. Jednog dana bit će red i na nas da vam se zato odužimo. Sada će nam se obratiti potparol privremenog organa opštine Kosovska Mitrovica, Smiljana Despotović-Vuletić, u ime predsednika opštine. Izvolite. Poštovana direktorko, dragi profesori, uvažena deco, uvaženi roditelji, želim da se u ime predsednika privremenog organa opštine Kosovska Mitrovica Ivana Zaporožca zahvalim svima vama, pre svega na ovom jednom divnom danu, a pre svega i našoj dragoj deci, našim dragim diplomcima, da poželim mnogo sreće nakon završetka jednog četvorogodišnjeg školovanja u ovako renomiranoj ustanovi. Deco, nastavite da idete svojim putem. Danas ste završili jedan od, da kažem, bezbrižnijih perioda u vašim životima, ali ono što sledi to su putevi koji ste sami izabrali, sami birali i ja vam želim mnogo sreće u godinama koje slede. Mnogo sreće, sreće zdravlja i uspeha na svemu onome što ste do sada postigli. Uživajte u ovom jednom prelepom danu. A sada bi se kao roditelj 2 svršene gimnazijalke obratila direktorki i zahvalila se i njoj i uvaženim profesorima i razrednim starešinama na podršci, na velikoj ogromnoj podršci, na razumevanju svih hirove nestašluka naše dece, ali i na stečenom obrazovanju. Dragi buduće kolege, dragi akademici, nastavite da verujete u svoje snove, jer budućnost pripada onima koji u nju veruju. Jednoga dana, kada se budete sreli, kada neki odu odavde, kada se neki ponovo vrate, kao što bi Miloš Crnjanski rekao, kad bagrem do godine zamiriše, ko zna gde ćete biti. Nastavite da verujete u sve to, nastavite da verujete u svoje druženja. Ja vam želim mnogo zdravlja, sreće i uspeha u godinama koje slede, kao što sam već i rekla, u narednim danima, a i u celokupnom životu. Srećno, dragi diplomci! Zamolio bih odeljenje 4.1 da mi se pridruži na bini kao i njihovog razrednog starešinu da bi podelili diplome. Adamović Petar, ujedno i dobitnik Vukove diplome.
Vićentijević Lazar. Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli u ovako velikom broju. Prvo želim da se obratim našim maturantima i ovima koji su ovde iza mene na bini, znači moje drago, četvrto jedan, a i naravno svim maturantima. Želim da vam čestitam na položenom maturskom ispitu, na uspešnoj odbrani maturskog rada, ali pre svega želim da čestitam na njihovom vaspitanju, prvo vama, dragi roditelji, a posle i njima. Ovo su deca koja su opravdala svoje prezime u školi, koje nisu obrukala ni vas, a ni nas. Drago mi je da ste bili roditelji koji su bili svesni koliku moć vaše reči i vaše ponašanje ima u oblikovanju njihove ličnosti. Ovo su zaista danas jedni kvalitetni ljudi koji zaslužuju zaista svaku pohvalu. Ono što želim da im napomenem još danas, oni to već sve dobro znaju, pogotovo, mislim, četvrto i jedan. Naravno, mi smo dosta pričali za vreme časova odljenskog starešine, ali ono što želim danas da im napomenem jeste da im kažem da će se kroz život sretati sa raznim situacijama. Znajte da je život put koji je prepun krivudanja i preokreta i krivudanja i preokreta i razočaranja, ali vas bih voljela da to sve shvatite kao jedan normalan proces odrastanja. Želim vam najpre da budete živi i zdravi, kao što sam vam rekla i na maturi, i naravno odmah posle toga vam želim da budete srećni i hrabri kroz život, da pratite svoje snove i jednostavno da budete svoji, koliko god se vaše želje razlikovale od želja drugih. Želim vam da pobedite svoje lične strahove, jer znajte da je strah od neuspeha sigurno siguran put ka samom neuspehu. Radite na sebi, ulažite u sebe, u svoje samoobrazovanje, jer to niko ne može da vam oduzme. To je ono što nosite svuda sa sobom i to je ono što je vrednost, što nije cena, nego je vrednost. Jasno mi je da ste deca koja su odrasla u jednom potrošačkom društvu i sasvim je opravdano kad čujem da volite i Rolex i možda auto, strahinja od ne znam koliko kubika. Sve meni to jasno, ali znajte da i taj Rolex i onaj sat koji je kupljen kod Kineza sigurno pokazuju isto vreme, da ćete stići na isto odredište i evo i Đusić se tu pronašao izgleda, je li tako Matija? Ali dobro, meni je to razumljivo, tako da vi ste odrasli u tom duhu, meni je to sve jasno, ali kroz koju godinu ćete shvatiti da je vrednost u suštini ono što nema cenu. A to je sreća, a volila bih da se kroz život potrudite da budete srećni. Toliko od mene i samo želim još jednu rečenicu. Kroz život se borite, ali nemojte da povređujete druge, jer znajte da nijedna triumfalna kola ne idu preko pregaženih. Dakle, ostvarujte svoje ciljeve, ali vodite računa kako, jer kako Galileo reče na latinskom, epursimu ove ipak se okreće, tako da vodite računa. Volila bih da opravdate ono što ste postigli ovde kod nas u školi, da opravdate ju i kroz život i da se jednog dana eto vidimo sa nekim još možda lepšim vestima i da budemo i ponosniji, ako je moguće, nego danas. Toliko od mene. Znači... A sada kratak videoklip o našem divnom odeljenju u četvrto jedan. Thank you.
Sada bih zamolio odeljenje 4.2 zajedno sa svojim razrednim starešinom da se popne na binu. Vujaković Andrija. Đokić Aleksa. Kragović Danilo. Dobar dan svima, poštovani roditelji i dragi moji učenici, završeni maturanti. Pre svega želim da vam poželim srećnu maturu i uspešni maturski ispit. Šta reći da se obratim odeljenju 4.2, što vam već za ove 4 godine nisam rekao. Tako da bit ću kratak. Ono što je krasilo... Ono što sam ja, što bi se reklo, sve vrijeme forsirao kod njih, jeste da kroz život koračaju časno i pošteno. I danas samo ono što ću im poželiti je sledeće. Neću vam poželiti, kao što vam svi sada od rodbine, roditelja, prijatelja žele da upišete željene fakultete, jer ja u to ne sumnjam. Za šta god se budete opredelili, siguran sam da ćete biti uspešni u tome. Jedno želim da vam poželim jeste sledeće, da kroz život koračate časno i pošteno i da pre svega budete dobri i pošteni ljudi. Sve ostalo će doći samo po sebi. Koliko se budete trudili i koliko budete radili na sebi, rezultati neće ni izostati. Još jednom, hvala vam na svemu. Ove 4 godine su proletele, kao da ste se juče upisali i onda sećam se kada smo se upoznavali i sada se i rastajemo. Reći ću vam ponovo, kao što sam i rekao na maturskoj večeri, kada mi je tadašnji direktor Slobodan Mihajlović saopštio pre 4 godine da ću biti odeljenski starešina odeljenja sadašnjeg 4.2, ni malo se nisam obradovao. A sad isto tako, posle 4 godine mogu sa sigurnošću da vam kažem da se uopšte ne radujem zato što završavate, ali sam zadovoljan zato što ispraćamo još jednu generaciju sa kojoj ćemo se kroz život sigurno ponositi. Vi kao njihovi roditelji, a i mi kao njihovi predmetni profesori odeljenske starešine i čitave moje kolege u školi. Hvala vam još jednom i kroz život da koračate nasmejani, srećni i zadovoljni. Volim vas, vaš razredni. Hvala profesoru Laliću na lepim rečima. Sada bih zamoleo direktora, odnosno predsjednika odeljenja Dušana Biševca da vam se obrati. Lapsus, dešava se. Usvojili smo onoliko materijala koliko smo usvojili. Neki su dovoljno dobri za prolaz, a neki odlični. Ali su važnije životne lekcije koje se pamte i koje nosimo sa sobom u dalji život. Svaki materijal ima svoju priču. Ima je pouku priče i svog pripovedača. I zaista smo imali sreće što smo pored sebe imali tako divne ljude, od drugova iz razreda preko profesora, koji su uvek davali sve od sebe i vredno radili, sve do našeg najvećeg vetra koji nas je uvek gurao tokom našeg školovanja, našeg razrednog. Iako to nisu pokazali, na samom kraju, na poslednjim časovima, svi su nam otkrili koliko zapravo veruju u nas, što nam zaista može biti veliki podstrek da i dalje vredno radimo, uspevamo u životu i sagradimo svoje uspešne karijere. Od samog početka školovanja, od prvog razreda, svima nam se činilo toliko vremena do kraja, sve dok nismo došli do ovog trenutka. Delala nam se večnost, gledajući fazanskim očima, a sada, kada se malo osvrnemo nazad, mi se zapitamo pa gde su prošle ove 4 godine. U prošlosti, kada smo analizirali, pored naših stečenih drugara, našeg odeljenja, naših nastavnika, naše škole i svih zaposlenih u školi, dan kao da je postao drugi. Vreme je proletelo, godine su prolazile i evo nas.
Došli smo do dana gde smo sagradili jednu uspešnu kuću, koja je krenula da se gradi tog našeg prvog školskog dana u klupama na upoznavanje sa drugarima iz odeljenja i razrednim starešinom. I eto razrednim. Postavili smo napokon taj uspešan krov i sagradili jednu zaista lepu kuću. Nadamo se da smo po toga zadovoljni i ponosni. Mnogo je uspomena koje nas vežu. Mnogo smeha, suza, sreće, pesme i zagrljaja. Mnogo prijatelja je bilo uz nas i nadamo se da će i dalje biti tu iako svako ide svojim putem. Prateći svoje želje i snove kako bi ostvarili svoju karijeru i porodicu. Posle ovog dana ništa neće biti isto. Naši odlasci u školi su gotovi. Ispijanja kafa za vreme škole u sindikatu više nisu tu. Dosade zbog usmenih odgovaranja i pismenih zadataka, ti stresovi kako ćemo proći i šta ćemo dobiti su zamenjeni mnogo gorim nervima. Za neke će to biti fakultet, a za druge posao. Sedanje u školskim klupama i čekanje našeg najboljeg druga, našeg spasica, školskog zvona ili kako bi mi mladi rekli, zvonka spasića, da za zvoni za odmor nema. Sve ostavljamo iza sebe, kao i maturu i ekskurziju koju smo eto nekako preživjeli. Šta drugo reći? Koristim ovu priliku da se zahvalim svima, svima koji su doprinjeli da ove 4 godine ostanu svima nama urezano duboko u srcu. Svima koji su učestvovali u organizaciji naše maturske večeri, našim roditeljima, koji ako nisu bili sa nama, omogućili i finansirali naš dolazak na matursku ekskurziju. Želim da se izvinim profesorima koji su mnogo puta trpjeli i stradali od naših ispada, gluposti, izjava, koje smo mnogo puta iznervirali na ljutimo, za to molim oprašaj. A također od vas da nas se sećate po dobru, jer lepe trenutke koje smo proveli zajedno sa vama, za svaki osmeh koji smo izazvali na vašim usnama, za naša zajednička druženje šale, nemojte nam ništa zameriti. Ovo je naš zvanični oproštaj od školi od naših drugara, pa ću samo reći još nešto. Nemojte biti tužni zbog oproštaja, već se radite što ste imali takve ljude pored sebe, što uopšte postoje i što su ti omogućili da naučiš o nekim drugim vrednostima koje možda uopšte nisi znao, ali da bolje upoznaš sebe. Na kraju, želim svima nama da poželim sreće i uspjeh u svemu što nas čeka. Budimo hrabri, ambiciozni, dosledni svojim snovima. Neka naš trud i odlučnost vode ka svetlim budućnostima i ne zaboravimo da uvek verujemo u sebe jedno drugi. Vaše 4. godine. A sada kratak video klip o našem odeljenju 4.2. I didn't need the
we were riding like a carnival. I didn't need the impossible. She riding like a carnival. Gonna have a flashback, she gonna heat me up like a carnival. It's the way I pop my, it's not ready. I'm going barnacles. Moving to feel like a test. I can't get arrested, I make her stop. She want a private session, roll up the aces when I'm on Merrill. She tatted my name on it. Yeah, you could bless it, but it's a barrow. Seen that count up does, I was raising a barrow. She wanna taste it, she'll be spending. Running around in the lobby, I know that they tired me, how do I take it? She needs some presidentials just to be presidential. I'm out of buying some dentures, make up eat me for dinner. Pain, all in my eyes, I can't see. I'm out to jump out my body, I'm ready to leave. I'm out to put up her body and tell the police. Feeling this stuff in the bed, tell the whole gang eat. This ain't in my tell the I'm with weakness. I'm out of the car, I'm feeling out my sleep. Dollar signs out of my dreams, I don't ever see Z's. Why run this way? Cover my body like it's a disease. Why run? Odeljenje 4.3 da se zajedno sa raznim starešinom popne na binu. Gurešić Mina. Đorđević Marta. Kordikova Sara. Dobar dan svima. Pre svega, prvo bih se zahvalio gospođi Vuletić na divnim rečima, kao i svojim kolegama, koleginici Mariji Čudić i kolegi Predragu Laliću. Posle njih, mislim, ja ne znam, nemam šta da dodam. Odeljenju MO mogu da kažem, danas je 14.6.2024. pošto su se malo zbunili, imali su tremu prilikom potpisivanja i današnjeg datuma. Mogu da vam kažem samo... Život piše romane, vi pišite svoje i neka iza vaših reči uvijek stoje vaša dela. Želim vam sve najbolje i srećan vam završetak škole. Roditeljima hvala što su gostili. Hvala profesoru Ivanu na lepim rečima. Sada bih zamolio Dančetović Helenu da nam se obrati. Dobar dan. Draga direktorko, profesori, razredne starešine i dragi naši gosti koji ste došli da sa nama zajedno uveličate ovaj dan. Danas smo se okupili kako bismo proslavili završetak našeg školovanja u gimnaziji. Ovaj trenutak nosi sa sobom puno emocija, ponos, radost, ali i neku blagu tugu jer se rastajemo od svakodnevnih susreta i zajedničkih avantura. Pre svega, želim da se zahvalim svom razredu, svom odeljenju 403. Zajedno smo prošli kroz mnoge izazove, stajali smo, dugo smo vodili ove bitke, zajedno ove 4 godine i proživali smo neke trenutke koje ćemo zauvek pamtiti. Vaše prijateljstva i smeh učinili su svaki dan posebnim i bez vas ove godine koje su bile provedene u školi ne bi bile iste. Također, želim da se zahvalim svim profesorima, a najviše našim raznim starešinama, Jeleni Gvozdić i Ivanu Jevtiću. Vaša posvećenost, strpljenje... Vaša posvećenost, strpljenje i znanje koje ste sa nama nesebično delili inspirisali su nas da se trudimo više i da budemo najbolja verzija sebe. Vaša podrška nije samo obogatila naše obrazovanje, već nas je i pripremila za životne izazove koji nas čekaju u budućnosti. Na kraju, posebno želim da se zahvalim
kao što sam rekla, našim razrednim starešinama. Vaša briga, vođstvo i saviti su nam pomogli da se razvijamo i rastemo, ne samo kao učenici, već kao i osobe i u budućnosti dobri ljudi. Hvala vam što ste bili tu uvek za nas, vodili nas kroz uspone i padove sve ove 4 godine. Ovo nije kraj, već početak novog poglavlja u našim životima. Nosimo sa sobom uspomene, znanja i prijateljstva koje će zauvek trajati. Zahvaljujem se svima koji su bili deo ovog putovanja i želim vam svima mnogo uspeha u budućnosti. Hvala. A sada kratak video klip o našem odeljenju 4.3. U ružnim stodima, u pjesmama sa tvojim imenom, a ti si tu i živa si krasiva. Sada bih zamolio odeljenje 4.4, čiji sam ja učenik, da zajedno sa radnim starešinom izađe na binu. Zaharijević Siniša. Radenković Luka. Dragi moji maturanti, ovo je naš posljednji čas. Na našim časovima, proučavajući razna književna dela, proučavali smo život i spremali se za isti. Razgovarali smo o ranim jadima koji nikoga ne minu, o tome koliko smo bogati kada imamo prave prijatelje kao Gilgamesh Enkidua i Don Kihot Sanču Pansa. Pričali smo o raznim vetrovima koji duvaju, ali ne smeju da nas pomere sa same staze. Jer ako imate cilj i ideju u koju verujete, morate ih braniti. Zato smo govorili o čojstvu i junaštvu. Pričali smo o umetnosti, jer ona najlepše boji ovaj život, koji često nije lak i lep. Kako to Njegoš kaže, svet je ovaj tiran tiraninu, a kamoli duši blagorodnoj. Razgovarali smo o prokletim avlijama, o tome da ne budemo stranci jedni drugima, već da ljubavlju rušimo sve barijere. Ali nismo ovde da analiziramo šta smo sve radili. Došlo je vreme da se pozdravimo.
a ja ću to učiniti tako što ću vam pročitati pesmu Miki Antića. Nikad nemoj da se vraćaš kad već jednom u svet kreneš. Nemoj da mi nešto petljaš, nemoj da mi hoćeš, nećeš. Šta ti znači staro sunce, stare staze, stari prag? Tu je ono za čim može da se pati, tu je ono čemu možeš srce dati. Ali ako se ikad vratiš, moraš znati tu ćeš stati i ostati. Očima se u svet trči, glavom rije mlako veče. Od reke se dete uči ka morima da poteče. Od zvezda se dete uči da zapara nebo sjajem i od druma da se muči i vijuga za beskrajem. Opasno je kao zmija, opasno je kao metak da u tebi večno klija i ćarlija tvoj početak. Ti za kore nisi stvoren, ceo svet ti je otvoren. Ako ti se nekud žuri, stisni srce i zažmuri. Al kad pođeš, nemoj stati. Mahni rukom i odjuri. Ko zna kućeš, ko zna zašto, ko zna šta te tamo čeka. Sve su želje uvek belje kad namignu iz daleka. Opasno je kao munja, opasno je kao metak da u tebi večno kunja i muči se tvoj početak. Ti si uvek krilat bio, samo si zaboravio. Zato leti, sanjaj, trči, stvaraj zoru kad je veče, neko tebe život uči da se peni i da teče. Budi takvo neko čudo što ne ume ništa malo, pa kad kreneš, kreni ludo, ustreptalo, radoznalo. Ko zna šta te tamo čeka u maglama izdaleka, ali ako se i pozlatiš ili sve teško gorko platiš, uvek idi samo napred, nemoj nikada se vratiš. Sada kratak video koji je otpremilo naše odeljenje 4.4.
Sada vas molim za malo pažnje. Odredit ćemo đaka generacije. Molim direktoricu škole da se pridruži na bini i obrati. Poštovani roditelji, poštovane kolege i uvaženi gosti, hvala vam što ste danas ovde i iskoristit ću priliku na početku da se zahvalim opštini Kosovska Mitrovica koja nam je ustupila ovaj prostor i omogućila da dodelu diploma podignemo na malo veći nivo onako kako i dolikuje. Obzirom da je već prošlo dosta vremena, a nas očekuje još dodela zahvalnica, ja ću samo kratko da kažem našim maturantima da nijedno akademsko zvanje ne može da nadomesti ono što ste vi stekli učionicama. To je iskrenost, poštenje, drugarstvo. I ako tako budete nastavili u budućnosti, ja se zaista ne brinem za vas. A vama, dragi roditelji, ću kao roditelj zaista od srca da čestitam kakvu ste decu vaspitali, rodili, odgajali. Svaka vam čast. Puno sreće, da ste mi svi živi i zdravi i da se viđamo uvek nekim lepim prilikama. Sa ponosom čestitam Anđeli Babincev, učenici odeljenja 4.4, ujedno i mojoj drugarici iz odeljenja na ovom zasluženom priznanju i želim joj svu sreću u budućim poduhvatima. Ako dozvolite, ja bih zaista sa velikim zadovoljstvom da vas upoznam koja su to dostignuća koja je naša Anđela tokom ove 4 godine ostvarila. Zapravo, ovo su neka od, ja sam sigurna da ih ima mnogo više i naglasila bih da pored toga što Anđela na takmičenjima propisanim od strane Ministarstva prosvete ima 133 ostvarena boda, ona je pored toga učesnik i na mnogim radionicama, kampovima, pa su neki od njih u prvom razredu, a i nadalje, digitalna humanistika i jezička kultura u Tršiću. U drugom razredu, naučno-istraživački centar, tema veštačka inteligencija i robotika, takođe u Tršiću. Online radionica od tranzistora do robota, katedra za fiziku Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu. Kurs Bridge Project na IBCM-u u Kosovskoj Mitrovici, učešće u promociji srednje muzičke škole Miodrag Vasiljević izvedbom kompozicije Proleće od Vivaldija, učesnik online kampa Veštačka inteligencija i robotika. Sve 4 godine Anđela je bila učesnik i na republičkim nivoima takmičenja. U 3. razredu radionica Pupinov izazov, što je odvelo i na republičko takmičenje iz istog. Sajam nauke, predstavljanje projekta Svetlosna lokalizacija, kamp veštačka inteligencija i robotika ponovo, konstantan rad znači u radionici digitalna humanistika, takmičenje u lepom govoru na sav glas, konferencija odbrana naučnog rada, nastavak digitalizacije srpskih narodnih poslovica Vuka Stefanovića Karadžića. U 4. razredu ona dobija povelju grada za izvanredan doprinos školi i kao podsticaj za nastavak sjajnog puta ka uspehu. Mentorski program Karijera Digitalna Srbija, modularni interfejs za lansiranje operativnih i jednostavnih ekstenzija Miloje, voditelj i učesnik programa Međunarodni dan žena u nauci, česta gostovanja na televiziji Most. Pored toga, ona aktivno pohađa srednju muzičku školu Miodrag Vasiljević, instrumentalni odsek violina, klasa profesora Ane Radosavljević, učešće na mnogim kulturnim manifestacijama u školi i gradu, znanje engleskog jezika, sertifikati Oxford centra. Neki od projekata u kojima je naša Anđela učestvovala, implementacija i analiza principa rada astabilnog multivibratora analogna elektronika, ekvalajzer zvuka, digitalna obrada signala, svetlosna lokalizacija, UART komunikacija, autonomni robot usisivač sa RP lidar senzorom, sistem preporuka poslovica temeljene na njihovoj semantičkoj kategorizaciji, naučni arhivni izveštaj, modularni robot i iza sebe ima 2 naučna rada, digitalizacija Vukovih poslovica i nastavak digitalizacije srpskih narodnih poslovica Vuka Stefanovića Karadžića. Ja vas molim za jedan ogroman aplauz.
Draga Anđela, ponos i ove škole, ponos ovog grada, puno sreće u daljem radu i samo nastavi ovako. Dragi moji, pre svega želim da izrazim duboku zahvalnost na ovakvom priznanju, na ovakvom uzvišenom priznanju i na ukazanoj časti. Ovo priznanje za mene nije samo vrhunac dosadašnjeg školovanja, već podstrek za dalji rad i napredak i naravno da ovo ostvarenje ne bi bilo moguće bez mojih profesora koji su me vodili kroz svaki izazov. Veliku zahvalnost dugujem razrednom koji su bili moji vodiči i inspiracije tokom ovih godina. Hvala drugarima. Hvala na bezuslovnom prijateljstvu, hvala na bezuslovnoj podršci i na kraju hvala mojoj porodici. Hvala na svakom bodrenju, svakoj reči. Hvala majko na vaspitanju. Na vaspitanju, na disciplini, na stečenim ambicijama. Hvala na ovome što jesam. I hvala na onoj jednoj rečenici koja je moto mog života. Za nemoguće je potrebno samo malo više želje. A sada bih poručila nešto i celoj mojoj generaciji. Svi smo mi svesni da je ovaj svet izuzetno velik. I da ne postoji okvir u koji bi ovaj svet mogao da stane. Zato hajmo da na ovaj svet gledamo izvan okvira. Hajde da razbijemo barijere. Hajde da razbijemo predrasude, da pobedimo strahove, jer to je hrabrost. Hajde da malo više vidimo, da malo više naučimo, jer možemo da vidimo onoliko koliko smo i sami veliki. Rastimo. Da, roditelji, još nismo porasli, još ćemo da rastemo, a i vi sa nama. Srećno i želim da se u nekoj narednoj prilici vidimo kao veliki ljudi. Ja moram da naglasim da ovo će biti pohvalnice. Eto, samo da nagradimo one koji su se posebno istakli u nekim oblastima i aktivnostima, ali to ne umanjuje značaj i odgovornost svih drugih. Vi ste zaista svi bili divni od takmičenja, kvizova znanja gde ste osvajali prva mesta, ali evo, imali smo potrebu da pojedine učenike nagradimo posebnim pohvalnicama. Ja molim Petra Adamovića da izađe i da primi pohvalnicu za postignute izuzetne rezultate i značajan doprinos u vannastavnim aktivnostima. Strahinja Stanojević za postignute izvanredne rezultate u vannastavnim aktivnostima. Marta Stevanović, za postignute izuzetne rezultate u literarnim radovima i treće mesto na konkursu Rusijada. Ne mogu a da cijelom odeljenju 4.1 ne uručim jednu pohvalnicu i ja bih zamolila predsjednika odeljenske zajednice ili eto ko bi mogao da primi pohvalnicu za izuzetno vaspitanje i poštovanje tokom sve 4 godine školovanja. Odeljenje 4.2,
imamo razloga da uručimo diplomu Milici Šapić za osvojeno prvo mesto na krosu. Veljko Sovrlić za osvojeno drugo mesto na takmičenju u lepom govoru iz engleskog jezika, kao i za drugo mesto u atletici. Čestitamo. Biševac Duša, naravno. Izuzetni rezultati u van nastavnim aktivnostima. Glavni pokretač svih akcija i svega što smo organizovali, Dule. Neka ti je za sretno. Danilo Kragović, takođe van nastavne aktivnosti. Ove godine i učenik domaćin za dan škole. Zasluženo. Aleksandar Milosavljević za postignute izuzetne rezultate, doprinos i posvećenost muzičkim aktivnostima. Aco, nije bilo muzike bez tebe, da ti to ne propratiš, tako da veliko hvala. Odeljenje 4.3, Ana Milić, koja je ove školske godine osvojila treće mesto na takmičenju iz srpskog jezika i književnosti, književna olimpijada. Čestitamo, Ana. Za sam kraj želim da se obratim našim đacima. Drago mi je što sam deo ove generacije i što sam proveo jedan deo života sa vama, družeći se i učeći. Što smo doprineli školi, iznosili i realizovali nove ideje i ostvarili neverovatne uspehe. Ništa od toga ne bi bilo moguće bez nas, našeg truda i požrtvovanosti prema ovoj školi, koju više ne gledamo kao ustanovu, već kao našu drugu kuću. Naravno, sve uz pomoć naših profesora, razrednih starešina i direktora. Želeo bih svima puno zdravlja i sreće u daljem toku života, da vam se sve želje ostvare i svaki cilj ispuni. Nastavite da se trudite i angažujete kao i do sad, jer je to prava odlika jednog gimnazijalca. Još jednom, najiskrenije vam hvala na najlepše 4 godine u životu i siguran sam da će nas u ovoj školi pamtiti kao i mi vas.